kao što ste vidjeli, Vanja je tvrd orah, ali Slobodan Kokot ne odustaje. Bolo bi da se nešto desi kod Slobodana Kokota. Mislim da je krajnje vreme, ipak je prošlo 160 epizoda. On jeste, ja mu zavidim na jednom, kako bih rekao, lagodnom životu, imati danas butlera, mislim, nekog, kažem, dalekog rođaka koji brine o njemu. Ali živi jednim lagodnim životom i potpuno u jednoj svojoj komfornoj zoni i ne želi iz toga da izlazi. A sad mislim da u drugoj sezoni će morati malo da izađe iz, eto, toliko ću samo da otkrijem, da će morati malo da izađe iz svoje komforne zone i da će morati nešto da promeni kod sebe. Sad šta, vidjet ćete. Pa mislim da će biti još zanimljivije. Sad nekako se publika upoznala sa likovima, identifikovali su se, počeli su da navijaju, imaju svoje favorite i tako dalje. Mislim da u sljedećoj sezoni možda nekih likova neće biti, ne znam. Ali bit će tu još dosta nekih intriga i bit će onako, nastavit ćemo u ovom nekom ritmu i eto, nadam se da nećemo da se obrukamo, što kažu.